Pa se da dva, tri puta, nema veze. Idemo. Ide još jedna nula. Ako ti poljubi Anja jezik. Ako mi Anja poljubi jezik, to mi je 1000 evra. Please. Ali ja dobijam pola od svega. Ne od svega, od ove donacije koje je zbog tebe. Ne, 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 od svega, pola meni. Od svake donacije. Kako dobio dio, ja dobijem dio. Ne možeš sve ti da uzmeš. Ja se ne ljubim brz kako god. Ti se ne ljubiš, ali dobijaš. Ne možeš sve ti da uzmeš. Misliš da bi dobio toliko da već? Ne. Ajde, jezik pa posle pregovorim. Pa neću ne prihvaći me ovako. Dobro, ajde malo budi seksi, brad. Ovako izlazi jezik iz vidi, jel tebi ovo bilo to? Nije mi baš bilo. Ne razumijem, kako da ti pa... Pio sam, Anja. A nisi me privlačio tako pijem. Osušio se vode, znaš? Ajde. Pio parket. Ajde, ajde. Evo sam ne prljamo. Mogu ići stači da pozovem nekak. Ajde, ideš jedan ovo. Vikca, MKD 100 evra. Ne bavim. Okej, okay, samo malo nekako. Ali ako se pomirimo sa jezikom, moramo se pomiriti. Ili pričamo. A nisi mi privlačan tako? Evo, seks. Kako ste da te dođe ovako? Ja bih te ne znao. Ajde! Osta, još jedan. Jao, joj, kad se napalio. E, pa to kad sam se i plašila. Ja sam napalio, majke. Jao, brate, ja sam napalio. Ljudi, moram da ugasim, izvinite svi koji su... Šajs, neću. Igore, moram da je voziš, brate, ja ću da napravim seksualni skandal ovdje na live, majke.